Povodom otvaranja novih prostorija Francuskog instituta u Kreativnom distriktu, od 19:00 bit će otvorena izložba francuskih savremenih slikara. Čuće se i zvuci francuske muzike, a šta još očekuje posetioce proverava naša dežurna ekipa. Katarina, koje još sadržaje su pripremili organizatori za ovo veče? Tako je, Ena Tijana, povodom otvaranja novih prostorija Francuskog instituta pripremljen je bogat sadržaj za sve ljubitelje francuskog jezika i francuske umetnosti. A o kojim sadržajima je reč, pitanje je za mog sagovornika Vladimira Marinkovića. Vladimire, dobro jutro i hvala vam što govorite za naš jutarnji program. Dobro jutro i dobrodošli u Francuski institut u Novom Sadu. Pa evo za početak, šta nas to sve očekuje večeras? Pa večeras u okviru kalidoskopa, otvaranja kalidoskopa kulture, jednog od programskih lukova, najvažnijih programskih lukova Fondacije Novi Sad, Evropske prestonice kulture 2022. Francuski institut koji je od 1. jula u ovom kreativnom distriktu, posle 20 skoro godina u Pašićevoj ulici u Podbari, mi smo se preselili početkom jula i trenutno se nalazimo ovde, ostaćemo nadalje ovde i bit ćemo deo kreativnog distrikta, jednog od najvećih projekata, infrastrukturnih i kulturnih projekata Evropske prestonice kulture i grada Novog Sada. Tako da nam je to zaista velika čast što je Francuski institut pozvan da ovde preseli svoje prostorije i da u buduće budemo ovde. Mi smo na tome jako zahvalni gradu Novom Sadu i u gradskoj upravi Novog Sada i naravno Fondaciji Novi Sad, Evropska prestonica kulture. Tako da večeras koristimo priliku da u okviru otvaranja kalidoskopa kulture otvorimo i naše prostorije nove i to uz bogat kulturni program koji smo pripremili, za koji smo hteli smo da se deo tog programa održava napolju, međutim, nebo nam ne obećava pobedu danas, tako da ćemo raditi unutra. Imaćemo dve izložbe. Imaćemo jednu izložbu fotografija novosadskog fotografa Aleksandra Miškova sa kojim mi sarađujemo već dugi niz godina i on je za ovu priliku pripremio izložbu fotografija francuskog grada Aix u kome je boravio ovog leta. Tako da je to ovde u medijateci, evo možete vidjeti i ovde i ovde na zidovima ta izložba je prikazana. U drugom delu instituta će biti predstavljena izložba 12 savremenih francuskih slikara različitih stilova, različitih žanrova, od kojih su neki poznati, neki su manje poznati srpskoj javnosti, neki su čak i dolazili, bili u Novi Sad i ta izložba se realizuje u saradnji sa galerijom Stuarts iz Novog Sada, koja je za ovu priliku ustupila originale, dakle te slike. I kao završetak otvaranja večeras imat ćemo dva koncerta. Radit ćemo ih unutra na kraju, od 18:00. Koncert pobednica takmičenja za najbolju frankofonu pesmu koju mi tradicionalno organizujemo već dugi niz godina na teritoriji cele Srbije i gde će se uz klavirsku pratnju gospodina Aleksandra Dujina predstaviti pobednice tog takmičenja i gde će gospodin Aleksandar Dujin, pijanista, izvesti i kompozicije evropskih kompozitora. Taj segment programa se realizuje u saradnji sa EU Infopointom Novi Sad i drugi deo koncertnog programa gde će grupa Klo Klo, koja inače neguje francusku pesmu, u džezi, latino aranžmanima, izvesti jedan koncert od 21 sat. Tako da pozivamo ljude da dođu sve zainteresovane, da dođu one koji vole francusku kulturu, francusku muziku, francusku umetnost, da dođu kod nas večeras od 18:00 pa nadalje. Svakako, evo još malo da približimo svima onima koji možda ne znaju šta je to posebno kod francuskog jezika, kod francuske umetnosti. Pa šta je posebno? Francuski jezik se govori, preko 300 miliona ljudi govori francuski jezik u svetu. Francuski jezik kaže da je jezik ljubavi i diplomatije, što i jeste. Ono što mi negujemo u Novom Sadu i na što smo zaista jako ponosni je to što imamo veliki broj polaznika u našoj školi, što dece, što odraslih, koji uče francuski jezik od početka praktično sa nama i čak i deca, naravno, koje uče u školama, koje posle odlučuju se da nastave svoje studije u Francuskoj, da odlaze u Francusku, koje jednostavno kroz učenje francuskog jezika zavole i francusku kulturu i samu Francusku. Tako da je to nešto na što smo jako, jako ponosni i eto i ovom prilikom da kažem da upis na sledeću sesiju kurseva francuskog jezika počinje danas
i časovi počinju 12. septembra, tako da svi koji su zainteresovani da nauče ili da usavrše francuski jezik mogu da nam se jave. Ovo je pravo mesto i sad kako smo ovde na limanu, više nismo u centru grada, imamo više prostora za parking, bolje je sve povezano gradskim prevozom, tako da mislim da će ova pozicija onako biti vrlo, vrlo interesantna i našim komšijama sa limana. Da, ja moram još da primetim da vam je jako šareno ovde u ovim novim prostorijama. Pa eto, koje su to još aktivnosti koje organizujete ovde? Šta to zainteresovani? Kako da ih privučemo da se vrate ovde, ako ništa? Pa ovde postoji naravno škola jezika koja se nalazi u ovom drugom delu, koja je nova, moderna, moderne su učionice, prostranije, svetlije. A ovde u ovom delu gde se sada nalazimo, to je naša medijateka. Tako da tu postoji određeni fond knjiga, stripova, časopisa na francuskom jeziku koji mogu da se konsultuju ili ovde na licu mesta ili da se pozajmljuju. Takođe imamo i virtualnu medijateku, to je elektronsku medijateku CultureTech koja može da se konsultuje od kuće. To je nešto što je jako dobro funkcionisalo za vreme pandemije COVID-a. I naravno, Francuski institut organizuje puno programa što u svojim prostorijama, što u saradnji sa partnerima, našim najvećim partnerima koji su Fondacija Evropska predstavnica kulture, pa onda Galerija Matice Srpske, Spomen zbirka Pavla Bljanskog. Nas očekuje jedna velika izložba 24. septembra u Spomen zbirci Pavla Bljanskog posvećena Savi Šumanoviću, gde će biti predstavljena i dva njegova dela iz muzeja u Francuskoj, iz dva francuska grada. Takođe imat ćemo jednu konferenciju o uličnoj umetnosti ovde kod nas u saradnji sa drugim kulturnim centrima stranim iz Beograda. I imat ćemo dve cirkuske kompanije koje će nastupiti 24. isto u fabrici ovde kod naših komšija. Savremeni cirkus francuski koji ima svoju publiku u Srbiji i poznato je da u Novom Sadu deluju cirkuske asocijacije kompanije s kojima se to radi u saradnji, naravno. Hvala vam puno, potrudit ćemo se da ispratimo. Hvala vama, nadam se da ćete nas pratiti. Eto, poštovani gledalci, za kraj još jednom poziv za sve zainteresovane da posete prostorije Francuskog instituta danas od 18 časova, pa eto, ako već niste ljubitelji francuskog jezika ili francuske umetnosti, eto, prilike da postanete. Toliko od nas za ovo jutro, mi se čujemo naredne sedmice sa nekim novim temama. Studio. Merci, Katarina, merci. Hvala ti puno, Katarina, na ovim današnjim događajima kojima smo pričali. I naravno, ova priča sa prvacima neprikosnovena. Tako je.